I veliki ja pozdrav svima ljudi, ja sam Marko, dobrodošli u moj novi klip. U današnjem klipu ćete vidjeti u nastavku klipa. Ćao! Znači ovaj krosan nisam isprobao, ovo je krosan broj 2. Ima na mom kanalu još jedan krosan, znači on ovako izgleda. Da, obavezno lajkujte ovaj klip, subscribeujte se na kanal i subscribeujte se na kanal Adanđela 90. Da što pre dođemo do tih 100 subscribera, 100 tka. Znači da se dobro vidio. Lajkujte ovaj klip. I da nećete osjeći telefon, pošto mi telefon je na stalku. Otvario sam ga. Evo ga, ja mislim da je malo manje od onog običnog. Ovako se. I to je 3 tačkice. I 1, 2, 3, tako nešto. Idemo da ga probamo. Ja ću ovdje kroz sam prvi put probao. Vidite da je od kakao, tako nešto. Znači nije od neka standardne čokolade, nego od kakao. I ništa, to je bilo to od ovog klipa. Ako vam se ovaj klip svidio, podržite ga lajkom, šerom i subscribe-om se, subscribe-ite svi na kanal. Vi što gledate, a niste subscribe-ovani, što čekate, subscribe-ite se na kanal. Idemo što brže i što bolje na ovom kanalu, što brže do 100 subscribera. Inače sad imam 74. Subscribe-ite se na kanal, idemo na 80 pa na 100. I ako vam se ovaj klip svidio, podržite ga. Već sam rekao, lajkom, šerom i subscribe-om i mi se vidimo na nekom narednom vlogu, čao, ili tako nešto. Pozdrav za sve komentare koje će pisati, ako će pisati uopšte neko. I ćao!